Tu možda mislili na ljubinka? Pa, vjerovatno, možda. A zašto bi Marko pristao na to? Pa zato što mislim da je Marko možda bio zaljubljen u nju. Možda mu se bila svidjela na neki način. I možda je htio da privuče neku pažnju kod Mace. Da bude dobar s njom, da se druži, da bi mene napravio ljubomornom. Aha, sad tek sve razumem. Da. Jel to sve divno što si imala da kažeš? Pa da, to je to i sve što Maca uradi, ja neću da budem na jednu stranu, nego ću da budem dobra. Da kažem tim ljudima šta im je ukradeno, neću da budem ja osoba koja je saučnica. Ja se družim s njom, ali nije mi drugarica. Družimo se ovako... Aj, to mi je tek sad jasno. Da. Znači, družite se, ali niste drugovi. Da. Primorana sam da budem ovdje u zadruzi sa nekim ljudima koje ne mogu da očima gledam, koji me nerviraju, kao što je ona, ali nisam to rekla njoj, da ne bi kao rekla ona kako meni daje stvari, kako me ona obukuje, što ja nisam tražila od nje, ja ne tražim od nikog da mi nešto daje.